Veseli cirkus je interaktivna predstava čiji su akteri luckasti klovnovi. Mladen Milojković i Stefan Mladenović oduševili su pirotske mališane svojim izvođenjem, pevanjem, smehom, suzama, trčanjem, vriscima. Na licima dece osmesi koji nisu izostali ni kod roditelja, koji su sa mališanima uživali u polučasovnoj predstavi. Bila je jako lepa, bila mi je malo čak i smešna, igrali smo, bilo je baš zabavno. Mi se dopalo kad smo ono igrali i pevali, to mi se nekako najviše dopalo. Uz koju pesmu? Pa na primjer uz Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark. Glumci iz Niša, luckasti klovnovi, zadovoljni su pirotskom publikom i svojim izvođenjem. Predstava koja je pre svega inkluzivna, znači svi su dobrodošli i kolega i ja, ovo je naš autorski projekat, nas dvojica kada smo se dogovarali i želili smo da prosto bude ta jedna vrsta poziva da su svi dobrodošli. I tako smo i krenuli i naša, mislim, ova publika bez dece je prosto nemoguća, zato što je jako važno da se tu uspostavi rivalitet, da bi se kasnije zapravo otkrilo to prijateljstvo i koliko je važno da tu budemo jedan za drugog. Kakva je bila publika u Pirotu? Savršena, odlična, odlična reakcija, odlična atmosfera, roditelji i deca, tako da želili bismo još da igramo ovde. Dom kulture Pirot u okviru kulturnog leta pripremio je brojne sadržaje za najmlađe. Imali smo akcenat na dječjim predstavama, za neke naše najmlađe sugrađane da nađemo neke sadržaje koji su adekvatni za njih i neku zabavu. Večeras su na repertuaru Luckasti klovnovi, dječja predstava za najmlađe. Kakva je reakcija publike? Odlična, jako smo zadovoljni odzivom. Iduća predstava za decu biće odigrana 27. jula na maloj sceni u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu.